To je u Miku, gađa. Jedno se zaboravio da je govno. Dobro, sad su malo pali sa snagom. Nije, treba ga i na gol. Da, vidi se i po... Lepo, bravo. Kongo, Želzik. Igrali su s njima Nadi već, ali ja mislim u 11. godištu su igrali. Šteta, bravo, bravo Mikas, bravo Laki. To je to. Novost. Ajmo Lakiju, ajmo Lakiju, X. Dajmo X. Drogo. Više puta krug. Ajde. To još nije naučio više puta kruga. Više, ovo oštra po zemlji. Više puta krug. Samo 3-4. Ja dam da X i drogo, a za dva puta. Znam da smo imali par dana, nervirao se. To bi naučio X i na drogo. I onda sad je treba dodaj, sad počeo dodaj. Danas je počeo dodaj. To je više ako se ovaj pa dobro stavio. Da, da. Otvori Miki, otvori Miki, ajmo Mikić, bravo, evo ga Laki, bravo Mika, samo sad Laki je, rušlo, nije, nije, nije. Evo ga Nestor, stigo, stigo nam je Nestor, rekao, evo ga. Evo ga neće, vidi ga. Evo ga Joker, daj ga. Evo ga čupa kamera, ajde. Ajde Mikac, daj Nestoru. Daj Nestoru. Ek se brčnjaku ja. Opa, crveni mu daj, isključi ga. Kako je Nestor, 2014. Jel, Žesio, kako si jelo? Stigao nam Joker. Rale, golno? E, sad je gužva, sad je 5+1. Sad je gužva, ne? Ono je bilo prostora. Sad nema. Da, da, evo ga. Bravo, Vanja, bravo, Vaki, ajmo, neco. Evo ga, vidi ga. Stigo mali, stigo mali. Stigo i brakadabra. Vidi kako se bori, gledaj. Bravo, Niki. Nema došli s visokih priprema. Gledaj kako je izgleda, uvojica. Mogu ja to da ih ima 5 više. Svi napad, svi odbrana. Rale, rale, a da mi se ovaj... Sad će Vanja. Nije se ovo jako da vidim.
Bravo, Miki, bravo. Odlično, vi kakvi igre unci. Bravo. Nemaju snage. Da se dodiva? Pa mogu, neću biti sjajno ovdje, što da mi. Evo ga Nestor. Ajmo, Rale, odatle. Tako je, Rale, tako je, Rale. Nije ušlo, pored. Bravo, Rale, nije. Za malo. Vidje ovo dvojicu što grize, daj. Bravo, Niki. Što ti nađeš kod nas, da te blamiramo, a? Ma, nemoj, nisi ti dobro ni čuo. Evo ga, Nec. Ili u okvir. Ajmo, Laki, evo ga. Evo ga, Laki, bravo, Laki. Šut Miki odatle, bre. Miki, padi nekad slobodno, sine. Četvorica te jure, sine. Ajmo, Laki, evo ga Neca. Eno ti ga Neca. Ajde, Laki. Bravo, finta. Šut, Miki. Aca igra, aca igra. Bravo, evo ga, Rale. Namestio se. Evo ga Neca. Evo ga Neca, bravo, Miki. Ajmo, Rale, ajmo, Rale! Odbrani ga. Šta je sad lokalno tamo, šta je bilo? Falo neke svira pre toga. Bravo, Lale. E, druže, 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 pogledaj 11, manje studnje. Takva generacija. Ne, ozbiljno ti kažem. Ajmo, Miki. Bravo, Miki. Evo ga. Ideš manje, ideš manje. I, i. Bravo. Mikas gas. Stečio. Bravo. Bravo, Neca. Ajmo, Laki, levo.
Dobre, dobro, pobeži s leve, nema veze, nema veze odlično. Smrt, hvala. Sad ću govorim.